kako da nađem savršenog partnera, kako da nađem savršen posao, kako da imam dovoljno novca i tako dalje. Morate da shvatite da koliko god vi nešto racionalno hteli, radili na nečemu, znali da zaslužujete, ukoliko vaš set uverenja i te potisnute emocije se ne slažu sa tim, vi ćete sebe sabotirati. Zapitajte se dobro, šta su stvari u vašem životu na kojima uporno radite, a koje se nikako ne daju i koje nikako ne funkcionišu i ne dešavaju se. Naš život i sve ono što nam se dešava, mi ne kreiramo svesnim umom, ne kreiramo svojim akcijama, nego potisnutim. Potisnute emocije, nesvesni obrasci su ono što zapravo upravlja i što dovodi određene situacije u vaš život, u vaše iskustvo, kako bi vam je li pomoglo da ih se oslobodite. Tako da ukoliko u sebi imate mnogo straha, mnogo krivice, mnogo besa, vi ćete činjenično izazivati i dobijati u svom iskustvu sve više događaja koji izazivaju takve emocije, kako bi vam bilo lakše da ih oslobodite i da ih živite i da ih prosto izbacite iz tog svog sistema. E sad, ono što mi kao ljudi koji su naviknuti da to ne rade, radimo jeste da dodatno potiskujemo, trpamo u sebe dok se ne desi nešto što uglavnom bude fizičko oboljenje, gde više te emocije nemaju kuda nego izbiju na telo, i kada budemo zaista prisiljeni da preispitamo to šta je ono što verujemo, šta je ono što osjećamo i tako dalje i tako dalje.